Gde ste bre ljudi? Gde ste bre ljudi? Šta je Rekao se idemo u šetnju, ja sam mislila stvarno. Pa idemo u šetnju. Dobar dan. Tako ću ja da uzmem korporaciju. Moje sinče. Ja tako, kad ti budeš mator. Mator? Ja, da. Ja nikad neću da budem mator. A ja da budem kao ti, pa ja snimam tako. Da. Onda ću ja da budem dobar džija, ti će da budeš. Onda ja ću da budem, ne znam nija. Stari G. MG, ono, mator G. OG. OG. OG, Goran. Da. Goran isprobava neku skalameriju, pa rekao da smo im jedan pričamo ili...